Srbija je zemlja tenisa i zaista je žalosno gledati kako prelepi kompleks teniskih terena u Pirotu tik uz Kejna Nišavi iz dana u dan sve više zarasta u korov. Nema graje dece koje tu treniraju, igre rekreativaca, turnira. Tužna slika. Zašto, pitaju se svi koji vole tenis, sport uopšte i Pirot? Većina za to optuže ljude iz teniskog kluba Pirot. Grupu entuzijasta koja je sredinom 80. godina prošlog veka od opštine Pirot dobila površinu od 5.500 metara kvadratnih na korišćenje i običnu ledinu velikim angažovanjem pretvorila u sjajan teniski kompleks gde su igrani čak i futures turniri, takve priče pogađaju. Mi smo kao teniski klub procenili polovinom prošle godine da više nismo u stanju da tehnički, organizaciono, investiciono i ostalo održavamo na visokom nivou ovaj kompleks. I onda smo na upravnom odboru doneli odluku uz normalnu konsultaciju sa gradonačelnikom da ovaj kompleks poklonimo gradu Pirotu. Odnosno da svu svoju nepokretnu i deo pokretne imovine poklonimo. Kad kažem nepokretnu, tu se misli na zgradu, kancelarija, restoran mali, svlačionice, ograda, struja, voda, kanalizacija, sve. I deo pokretne, tu mislimo na klupe, sudijske stolice i ostale rekvizite, a zadržali smo onu baraku našu gore u kojoj se nalaze naši reketi, loptice i takve sitne stvari koje nam trebaju. Mnogo je razloga što procedura primopredaje nije završena. Prošle godine, posle te naše odluke nastupila jesen, mi smo zatvorili terene, konzervirali, pokrili linije, isključili vodu, struju i tako dalje. Pa je naišla zima kad se tenis ne igra u Pirotu na otvorenom. Pa je posle toga marta kad naišla korona, pa je bilo to komplikovano, zabranjeno okupljanje. Pa su naišli onda izbori kad je bio vakum da nema ko da donose odluke i tako dalje. Međutim, i gradonačelnik i svi ostali kažu da će tereni biti u funkciji. Umeđu vremenu su se ljudima iz teniskog kluba Pirot javljali pojedinci koji žele da upravljaju terenima i na njih vrate sportiste. Mi više nismo nadležni za teniske terene. Mi smo teniski klub, a teniski tereni će biti dati nekome na upravljanje. Da će to biti sportski centar ili neki drugi subjekat, ne znam. Možda će to opština izdati, prodati, to je sad stvar lokalne samouprave. A mi smo to održavali ličnim entuzijazmom. Tu smo imali radnika koga smo plaćali, imali smo troškove za struju, za vodu, za sve. Bili smo tata i mama za sve, međutim, sve ima svoj kraj. Znači, mi ovo ne nosimo nigde, poklanjamo ga gradu Pirotu, a grad će da uloži napore, snage, novac, da to sredi i da opet bude kao što je nekad bilo. Tragom informacije koje smo dobili od Dragana Filipovića, kontaktirali smo i nadležnu gradskoj upravi. Bivši pomoćnik gradonačelnika za van privredu, u novom sazivu gradski većnik Bojan Ranđelović, potvrdio je tu priču. Gradska skupština već je donela odluku i površina od 5.500 metara kvadratnih s objektima i delom pokretne imovine vraćena je na upravljanje gradu Pirotu. Sledeći korak je da takođe skupštinskom odlukom bude određen neko ko će upravljati tim kompleksom. Nekako najlogičnije je da to bude sportski centar Pirot. Nažalost, zbog epidemije koronavirusa, potom izbora, pravnog vakuma zbog konstituisanja nove gradske skupštine, taj proces nije završen. Nadamo se da će ta tema već na nekoj od narednih sednica Skupštine grada biti na dnevnom redu i da će problem ekspresno biti rešen zbog svih koji vole tenis, predivni sport koji je Srbiju proslavio širom sveta.